Ja sam Marica Milčetić, rojena Strilčić. Rodila sam se u Sveti Antun na 22.7.1956. Mat je imela mene, rodila me je doma uz pomoć od babice, babice Jele. Sve je šlo, hvala Bogu, dobro. Ja sam hodila u školu u Bogović sa drugi od sela. Hodili smo svaki dan hodeć. Nije bilo nikako drugačije. I svi smo zi drugi od sela hodili. Ja sam pinila tri razredi u Bogović. Ja isto imam brata, zove se Antun. I on je rojen 1954. I on se isto rodil doma. Moji stariji su Antun i Marica Strilčić. Zvali su nas nikada Petrinčići. Ne znam kako, valjda je bilo neko selo Strilčić, tako Petrinčić je, ne znam. Ja mislim da to je tako bilo. Otac i mat su mi bili seljaki, otac je delal na zemlju, imeli smo voli, uopce i sve, imeli smo u štalu, blago. Ja i moj brat smo, kad već smo prišli na leta, ja i moj brat smo dojili uopce, peštali smo drva, sveća je materi bilo za pomoć. Obec smo ocu nikada nosili po, kad je delal po zemlji, na zemlju. I tako, sve se najviše hodilo hodeć. I ovo, brat je imel jednoga tovara i on je, ja mislim, se spominjan, otac mu je nikad bil kupil biciklu, ali samo za njega, ne za mene. Mi smo imeli ovo priliku za put u Ameriku, a šteta je živila ovde, na nje delala papiri i tako u 1966. na pol sedmoga mjeseca smo šli na brod, Zvir se je zval, i putovali smo nekako 13 dan priko mora. I prišli smo u Ameriku na augusta 1. 1966. Živili smo u stan kamo je teta živila, u Astoriju. I tako. Malo pravim kako nam je bilo kad smo prišli u New York. Bilo je teško. Smo se smestili kraj tete. A ne puno vremena. Mac je dosta razbolila par puti, tako otac je samo delal, on je delal doli na dogi, brodi je krcao, skrcao, najviše na banane se zvali i cukar, i čaj je bilo ono vrijeme. Ovo, pokle smo šli na drugo mesto živit, pazit jednu dosta veliku kuću, tamo smo tendili i čistili da je sve bilo lipo i čisto. I tamo smo živjeli par let. Ja i brat smo hodili u školu. Bilo nam je dosti teško, až nismo znali besede engleski. Ali kako sam bila napredna u matematiku i hodila sam pokle škole za govorit engleski, da se naučim govor i malo razumit. Brat isto
sve smo uspjeli školu bez da smo pali i da nismo pasali razred. Tako ja sam finila 12. razred i onda sam imala neku posebnu školu da delam u kancelariju, da se pripravim za to posol. Brat isto, on je hodili u fakultet i on je otvoril napokon svoju butigu kada je kad prodoval stvari za bolesnike i tako. Ovo. Svako leto kad smo imeli prilike, hodili smo doma, mato, otac, ja i brat, poleti se kupat i imamo kuću u Sveti Anton, tako smo voljeli hodit. I kad je prišlo vrijeme, na 21. leto sam se oženila isto doma u stari kraj, pirovali smo doma, par dni se lipo piruje, slatkece i lipo je bilo. Tako imam 3 djecu, 2 kćere i sina i imam sad 5 nuci. Svi vole poći u stari kraj i moji djeca su hodili z materi z ocijen po leti svako leto. Jedva čekat za poć, naučili su se govorit po domoću, kako i dede i baba su ih naučili napose. I imaju puno prijatelji doma, onda nas se pišu, zovu i to je sve lipo. Tako moji mnuci i svi vole poj svako leto doma i jedva čekaju za poj da se malo okupaju. Nažalost, mati i otac su umrli 10 let, 12 let, koliko već je, i su zakopani u Bogoviću na novo groblje. Tako da idemo i se kupat i malo na grob i tako dalje. Evo prvo lehtinimo, sad sam u moju kuću, šla sam u penziju, već 2 leta. Delala sam puno let u kancelariju u Manhattan, 40 let, bilo mi je dobro. Jako sam volila ljudi za kih sam delala. Firma mi se zove PricewaterhouseCoopers. I tako sad sam u kuću moju. Ovo je ovdje u Stuart Manor. To je blizu Garden City u New York. I želila bih svih pozdraviti u Hrvatsku. I jedva čekam za opet poć doma u stari kraj. Ja sam Pere Tihomirić, rođen sam u selu Milovčići na 15. marča 49. leta. Imam stariju sestru i mlađega brata. Otac Mile i mat Luce. Svi smo se bavili najviše kampanju. I mi je kao mladi dečina, vaji smo nosili obed u svu kampanju. Tako da mora vaji delat. Otac je ušao u Italiju, a mi smo ostali doma. Nije bilo najljepše bez oca, ali se naučiš. Tako da smo se, mate ima, samo smo imali ovce, da to samo tendimo i kampanju smo većina malo tendili, a drugo je ostala kako je. I otac je šao u Italiju, Italija je šao u Njemačku.
od Njemačke je išao u Kanadu. Mi smo prišli u Kanadu nakon 5 let. I on je tamo vidim i stan i sve je bilo pripremao za nas. I tamo smo bili 5 let i bilo je i malo naši ljudi, većina otočani možda jedno 10-15, ne čuda. I mi ljudi je malo hodili u Kanadu. Od Kanade 67. leta smo šli u New Yorku. Tu smo isto bar papire, Miloš Fridman je sve pripravil i stan i sve, tako da je bilo sve nam pronto. U tada se šla delat na Longshoremani, na Dogi. I tamo je radili naši ljudi, koji su tamo čuda delali, jedino su delali na Dogi. I tako, mati je delala po noći u kancelarije. Čistila je tamo i... A mi smo šli u škole, smo bili već u high school. I to je bila gimnazija po naši. I tamo smo svi finili gimnaziju, radje Šalu Kalić, sestra, ona je delala kako frizerka već. I delali smo, kako i sve drugi pokraj škole, delali u restoranti i u butige. Tako da pasala na vrijeme i da nešto malo zaradimo. Tu smo bili 5 let i nakon 5 let sve skupili 8 let da smo bili prvi put u stari kraj. Bilo 70. leta i onda sam pokleo svako leto i po 2 puta na leto da bili ljudi i malo da sprovedeti mladosti i tako da sam se i oženio. Tamo 79. leta žena bio od Porta. Tako da smo se to obavili i se spravili još ovaj skupa. Imamo tri dječine i sad imamo dva unuka. I svi je sami rastu i svi javim se u penziju. Tako da niš otac je umal, mati ima 94 leta. I tako sad smo zeli doma, isto u sredje Polinar i u Novu Cimeter. I tako je, to je štorija. Imamo i da vam izgovori neke stare besede. Evo. Žižban, špidal, najed, buštin, fulmeni, ognjište, polica, napa, kačka, meštrica, bruntulat, sutla, sutal, kuma i kume, kantum, orat i kopat, sijat, žrna, kampanja, rogi, roguje, makako, fulmeni, fundati, šešula, u cvirki. To su samo nekolike stare besede. Morate te ih prepoznat, možda ne. Zovem se Josip Bogović, rodio sam se na Krku, moj tata se zove Josip isto i mama Marija, imam brata Tončića i sestru Nadicu. Moje djetinstvo je bilo jako lipo i prirodno na mom otoku. Voli
počeli sam igrati nogomet kao mali dečko. Volil sam voziti biciklu. Orali smo i kopali za cen. To je vrijeme bilo kad se ziplugon se oralo i dvije krave u jaram su bile vukle plug. I smo sijali pšenicu i fermentun i druge stvari. Sretan sam bil jer sam imel familiju koja me je volila, moja baba Kate, moja baba Ante. Pokojni ded je poginul kad sam ja bil jako mlad. Imel sam nekolike leta od moje mame. Otac je, nažalost, bil u logor. Njemci su ga zatvorili tamo. I moj barba Anton i moja teta su isto bili u logor. Tako da ja nikad nisam i nikad neću voliti fašizam i nešto i ničeća je slično tomu. Kad sam imel 9 let, smo šli za Ameriku. Ja, mat, brat i sestra. I smo s avionom zletili u Kennedy aerodrom. Moj barba, Jive nas je prišao zec jednim velikim autom. I tad je naš novi život počeo opet na drugi način. Moj novi život u New Yorku kad sam imel 9 let je bil potpuno drugačiji nego doma. Recimo, umjesto trave i žita je bil beton. Beton i sivo nebo. Volio sam igrat košarku ovdeka i zbog toga sam naučil engleski jako brzo. Jer sam volio biti van, ne u kuću stat. I onda sam naučil engleski jer sam igral tu košarku i nogomet i ostale igre. Onda sam napredoval sam u ovaj sistem, finil sam osnovnu školu, onda sam šao na fakultet, tamo sam zučil za inženjera od medicinskih instrumenti i sam se zaposlil u bolnicu, zove se Mount Sinai Medical Center u Manhattanu. Tamo delam već 30 više let. Naučil sam da je pametno da zdravo živimo i da bi živimo tijelo bolnic i ako je moguće da to bude tako. Najbolje je samo vidjeti priko puta, a ne pojď nutri. Naravno, puno sam naučio u medicini. I upoznal sam dobrih različitih ljudi, različite kulture. Struke, druge isto, kirurgi i to mi je bilo jako drago da sam sve to naučil i naučil sam isto k
kako malo zdravije živit, da je vježbat jako važno, da kad sam igrao nogomet kako malo dite, da je to bilo isto pametno i zdravo, da je priroda važna, da je plivat u naše more jako zdravo i lipo. Naučio sam isto da smo da smo kvalitetni i dobri ljudi, da imamo žile tvrde i da se nećemo dignuti ruke u zrak, da smo dobri borci. To sam isto naučio. Ovdje kad govorimo po domaću, imamo Dubašnica klub, imamo Otok Krk klub, imamo našu domaću muziku, imamo naš prsnac i ostale stvari. Tako da Otok Krk i Hrvatska vavik živi u nas. Samo to sam htio reći.